Hvala mojim kolegama koji su me podržali sve ove godine. Hvala roditeljima. Hvala ovoj divnoj deci. Jer da njih ne bi bilo ovih fotografija. Ovih šest velikih fotografija koje vidite, bebe, one su namenjene za porođeno odeljenje bolnice. Najviše se bavim retrofotografijom, to je nešto što ja jako volim. Retrofotografija je uglavnom u prirodi, nekim predelima koji su neobični, starim kućama, starim zgradama. Uglavnom su to deca, mada radim i odrasle, i devojke, i porodice i tako dalje. Znači isto u retro stilu. To je nešto što ja najviše volim. Pored toga, možete da vidite da radim i drugu vrstu fotografije, to su scene, baby program i tako dalje. Kroz svu fotografiju, bez obzira kojeg je stila, uvek možete da vidite da se prožime negde retro u pozadini. Znači, uvek gledam da nekako to svedem na tu stranu, jer to je nešto što meni najviše leži i što ja najviše volim. Što volim još da radim i radim su ostale scene kao što su novogodišnja scena, Uskrs, princeze, bebe, ali kažem da opet svuda se negde prožime i za neki malo retro stil. Biće šest fotografija beba velikog formata koje će biti okačene u porođajnom odelenju u hodnicima i velika mi je čast i zadovoljstvo da eto oplemenjuju moje fotografije odelenje. Svakog dana napredujem, uvek tražim nešto novo, gledam šta mi je interesantno, šta je slično. Ono što mene fascinira su Ruskinje. Ruskinje ja jako puno pratim i njihov način fotografisanja se meni jako dopada. Tako da težim ka tome da budem kao one.